Ver priča. Naša gošća danas je Anđela Milevojević, novinarka. Dobrodošla u naš studio. E, hvala. Ona je otkrila bar 16 grupa na aplikaciji za dopisivanje Telegram, na kojima hiljada članova svakodnevno razmenjuje intimne fotografije i snimke žena iz Srbije. Suvišno je reći da članovi ovih grupa to rade bez pristanka druge strane, pa svojim ovim Telegram grupama neretko nađe i osvetnička pornografija. Žene i mlade devojke su sve češće izložene ovom vidu nasilja koji može dovesti do ozbiljnih emocionalnih posledica. Ti si se nalazila i razgovarala sa preko 20 žrtava ove osvetičke pornografije ili, ili ženama čiji su snimci osvanuli na ovim Telegram grupama. Sad mene zanima kako si ti prišla njima, kako si izgradila poverenje da one uopšte se otvore prema tebi da, da povere ovo što su... Ključno, ključni cilj moj je bio da zapravo pričam sa onim osobama koje su prošle kroz to. Jer ja sam mogla tamo da vidim šta oni rade, ali ne mogu da znam kako je to iskustvo, ne mogu da, da, da ispričam šta to zapravo znači za nekoga. I onda sam zapravo ustupila u kontakt sa jednom stranicom koja se zove Kritički, verovatno mnogi ljudi na Instagramu znaju tu stranicu, dosta je onako popularna, o, jer ta stranica je pre nekoliko godina zapravo objavila jednu od grupa osredničke pornografije. Ja sam s, njim, s tom devojkom koja vodi stranicu pričala o tome kako ja zapravo želim da stupim u kontakt s devojkama i da li bi ona mogla da mi pomogne u toj, toj celoj priči i da li bi ona mogla samo da mi pomogne u tom smislu da, da objavi na njenoj stranici da ja radim na istraživanju i da kogod želi da mi se javi, da mi se javi i da ja želim da pričam s njima o toj temi. I ja sam to uradila onako u fazonu ajde da probam, jer iskreno ja sam mislila da tu nema šanse da mi se neko javi. Stvarno, prvo što je to urađeno preko Instagrama, drugo, mo, toko mog rada na ovom ovaj ja nikad nisam radila tako neku stvar. Uglavnom nalaziš izvore na drugačiji način. Priđeš nekome direktno preko nekoga, ti ne, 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 ne šalješ javno, znaš, onako to. da. I onda mi je ovo bilo kao, jo, da li je ovo kao ok, I onda sam morala se konstituiti sa urednikom, da li je to u redu da bošaljemo, pa ko će da mi se javi, pa šta ko mi se javi neko ko je izmislio neku priču i tako dalje. Prošli smo mi kroz čitav niz tih nekih provera, kao i dođe od dan, sveća se da je bio petak, nešto prepodne, i tada oni su objavili, ja sam to šerala na mom Instagram profilu koji je bio otvoren, i meni su samo krenule da stižu poruke. I ja sam ovako, gledam, I meni taj dan, znači toku nekoliko tog dana, radnog dana, ja mislim da je samo taj dan meni stiglo preko 20 poruka. I ja sam bukvalno bila u šoku koliko su žene jedva čekale da dobiju priliku da pričaju o tome. To je jedan šok. Drugi šok je bio kad sam pročitala, kad su mi se one javili, kad sam onda čula njihove priče, koliko je to zastupljeno u našoj zemlji. I meni je to bilo strašno, meni je to bilo toliko poražavajuće Jer su to bile najrazličitije priče. To nije bila priča neke toksične veze u kojoj si jedno drugom svete, neka katastrofa. To su bile priče naj, ono, najčistih mogućih veze u kojima je dvoje ljudi ušlo u vezu i onda se desilo nešto kao lik je bio toliko, ne znam, ljut i objavio je tako nešto. I meni je to toliko bilo strašno kad sam čula koliko su te, te te najobičnije veze, znači ono veze u kojima svako od nas može da pomisli neki par, vidi kako se vole, kako su cool, posle godinu dana, trš, nema, ćao. Ta veza je završila na Telegramu. I morala sam baš da budem um, nekako oprezna šta ja njima kažem, šta ja od njih, njih tražim, jer kao što svi znamo, svaki put kad mediji izveštavaju naročito tablidije o bilo kojoj vrsti nasilja, to je toliko onako senzacionalistički, toliko dovode tu žrtvu u pitanje u neku situaciju odvratnu i eks, eksploatativnu da ja to nisam žela da radim. I znam da sam svima njima rekla jednu rečenicu, to je ako želiš, reci mi šta je tebi u redu da mi kažeš. Bukvalno nisam ni postavila pitanje ono, e, kako se to desilo, kako, šta si ti uradila, gde je bio, a samo mi ispričaj šta si ti želela da mi, da mi kažeš, to je meni dovoljno. Bukvalno mi nije ni trebalo da ja postavim neka potpitanja, jer su one jedva čekale da ispričaju to. I na kraju, s nekoliko njih s kojima sam pričala, one su bukvalno bilo u fazonu hvala ti što si mi dala priliku uopšte da pričam o ovome. U 90% slučajeva ja nisam ni pitala kakav je to snimak, kakva je to slika, šta se tu vidi. Mi, mene te stvari nisu interesovala. Mene je interesovalo kako su se one osjećale u toj situaciji i ta njihov proces uočavanja i njihov proces e, kako ja da izguram sve ovo. Tako da eto, tako je nekako došlo do svega toga. Sad ove stvari koje si ti ispričali i osvetnička pornografija još uvek nisu zasebno krivično delo u našem pravnom sistemu. Da bi se ključili policija i tužioci, ti kažeš potrebno je da to ima elemente ucene, uznimiravanja, praćenja, proganjanja ili dečje pornografije. A ako nema, nema tih elemenata, onda se gori po privatnoj tužbi, uglavnom kao neolašćeno objavljivanje portreta. Tako je, da. Koliko je teško za jednu ženu koja je prošla kroz sve ovo sada da ide na sud, da goni nekoga po privatnoj tužbi, i da očekuje za to neku odgovarajuću pravnu kompenzaciju. To je, da li je ovo što je vredno za njih da prolaze kroz ovaj proces? Možda, da li su ti rekle nešto o tome kada si im pomenu? Pa jesu, i ja mislim da je veoma teško. Za bilo koga ko želi da ostvari pravdu u ovoj zemlji, bilo šta je teško. Mislim, bilo koga je pokušao da ode da nešto reši na sudu, zna koliko je to teško. E sad, ovo je još više teško, zbog to, još teže, zato što Uh, bilo koja tih žena koja se odluči da prijavi osvetličku pornografiju ili ti ovo seksualno nasilje treba da bude svesna da te snimke koje ona treba da prijavi će da gledaju neki policajci, će da gledaju neki tužioci i gledaće neki sud. I to je prvo pitanje za svaku tih žena, da li prvo treba da bude svesna da će to da se desi. Ukoliko je ona u redu sa tim zato što suštinski želi da to nestane, onda treba da bude svesna činjenice da prosto um, mora da skupi dokaze. Ja sam dobila taj utisak iz tužilošta za visokotehnološki kriminal i stvarno nemam često um, neku vrstu želje da pohvalim naše državne institucije, ali ovde u ovom razgovoru sa tužiteljkom sam stvarno dobila osjećaj da ona veruje tim ženama, da želi da im pomogne i da, i ona je meni rekla osvetička pornografija treba da postane krivično delo, jer taj način mi ćemo moći da gonimo te ljude efikasnije i da stanemo na trag tome tako da eto mislim da je to jedna od dobrih stvari ovog celog istraživanja Sad Anđela ti si ušla dobila si pristup ovim telegram grupama i sad znajući da su ove grupe vrlo često zatvorene i anonimizovane i profili nisu poznati Kako je kako si ti uspela, kako je to tebi pošlo za rukom da da uđeš u, u stvari ove Telegram grupe? Da, zapravo ući u Telegram svet možda i nije onako najlakša situacija moguća. Dve stvari su tu važne za ovo istraživanje. Jedna je da smo mi zapravo odlučili da imamo neku vrstu undercover momenta u smislu da sam ja želela da posmatram šta se dešava u tim grupama anonimno i nisam kao klasično kad novinar dođe i radi neko istraživanje, on, se, on ili ona se predstavi i sad kao ja to radim. E ovo je poenta bila da ja anonimno pratim šta se dešava u grupama. Da bi ja uopšte našla te grupe Uradila sam čitav niz stvari koje su trajale nekoliko meseci. Meni se čini da je to bilo tako dosta a, sporo. Ako se s, a, slušalci sećaju, 2021. je bila a, vest da je postala grupa koja se zove Nišlike. I ta grupa je tada ugašena. Međutim, neko u medijima, ne nužno u medijima, nego na društvenim mrežama su ostale informacije o adminima tih grupa i o članovima tih grupa. I onda sam ja pokušala da nađem admina, međutim admina nema nigde. E onda sam našla neke druge članove na Telegramu. Pa kroz nalaženje njih sam našla u kojim grupama su oni članovi i onda sam zapravo tako uspela prvu grupu da nađem. E sad, pored toga, ono što postoji na Telegramu, što su razvili, ne znam sad baš da li su oni istraživački novinari, ali oni su u suštini neka vrsta researchera, napravili su jedan Telegram bot, koji zapravo ti daje mogućnost da ti upišeš username takozvani, Telegram, na primjer, osobe, na primjer, moj username, neka bude, na primjer, Duga, i ti kroz toj Telegram bot zapravo možeš da vidiš sve grupe u kojima sam ja sada član ili sam bila članica. I ja sam to uradila sa jednim uh, username-om koji sam našla i onda sam našla još neke grupe. I neke od tih grupa su skroz rako mrtve. Znači, postojale su, pa ne, ne postoji više niko ništa, a neke su zapravo bile aktivne. E onda ima sad sledeći nivo, a to je da neke grupe na Telegramu mogu da na, budu napravljene kao kanal. To znači da u suštini samo admini mogu da postoji, da ne mogu članovi, nego mogu, ti možeš, kao na primjer mediji kada rade, naprave kanal i stavljaju samo svoje vesti na te grupe. E sad, te ove grupe su zapravo grupe kojima svi članovi mogu da postoju. I neke od njih su spos, potpuno otvorene. Znači, ja ne moram čak ni da se učlanim u neko od tih grupa. Što znači da, na primjer, jedna od najvećih Telegram grupa, ne ova nužno najveća, ali jedna od njih je bila potpuno otvorena. Znači, osoba može da vidi šta je tu postavljeno bez da se učlani. Neke od tih grupa su takve da ti moraš da se učlaniš da bi uh, gledao šta se tu postavlja i pisao, a neke u neke moraš da uđeš samo kroz invite, takozvani. A to je zapravo određeni link koji postoji za Telegram grupu. I jedino kada klikneš na to, ti možeš da vidiš da ta grupa postoji. Jer ako ukucaš ime te grupe na Telegramu, ti nećeš videti. Tako da u suštini to su neki okvirni ovaj, moje neke tehnike kako sam uopšte našla te grupe. A kako si upala u te zatvorene grupe za koje ti treba invite? Pa ja sam, na primjer, počela da radim na toj temi tokom leta prošle godine. Znači ja sam bukvalo mesecima gledala što se tu piše. I onda s vremena na vreme, neko kad nekog hoće da pozove, oni postave taj link. I taj invite link traje neko vreme i onda on um, istekne mu važenje. U smislu to ono piše expired. I onda više nije aktivan. Tako da u suštini sam ja morala mnogo vremena da provodim, nažalost, na tim grupama, da gledam šta ljudi pišu, da bi zapravo uh, ušla u trag svim tim grupama. I tako sam, na primjer, neke od tih zatvorenih našla. Uh, ja verujem da ja nisam našla sve Zato što ko zna koliko njih ima, ali ovo su neke koje sam ja mapirala, tih 16 je bilo uh, najaktivnijih. Dači to moj kriterijum je bio da su to grupe koje su aktivne, koje svakodnevno pošla, šalju dei korisni svakodnevno šalju slike, snimke i svakodnevno komentarišu i da su te o, grupe nešto što prosto je upada u ovu moju temu interesovanja, to je bila ta takozvana svetička pornografija. Šta je na tebe ostavilo najveći utisak dok si bila u tim grupama? Dakle, tu se deli raznorazni pornografski sadržaj, ali ti si ukačila, prateći ih pomno, da, da ima i te osnovničke pornografije. Tako. Ti kad odeš na tu grupu, prva stvar koja ti piše, tamo su pravila grupe. A u pravilama piše nema pornografije, nema maloletničke pornografije, nema intimnih snimaka, nema kontakata, nema razmene, nema deljenja privatnih informacija. I to sve tamo piše, ali to se zapravo ne dešava. I svi ti admini su vrlo svesni i ti admini su onako napravili sva ta pravila samo da bi se zaštitili. Kao ba eto, mi kao admini ne možemo mi da administriramo milione poruka, ali mi kao eto, želimo da budemo straight. A zapravo nisu, oni su suštinski vrlo saučesnici u cijeloj toj priči. I ono što sam ja videla, znači nažalost ja sam morala da gledam te grupe mesecima i u nekoj trenutku to je meni mentalno samo bilo teško. Ali tamo se svakodnevno dele, znači snimci i slike pornografskog sadržaja plus sadržaja koji je ovo o čemu mi pričamo, to je ta takozvana ostavička pornografija suštinski seksualno nasilje u digitalnoj sferi, da tako kažem. Sad, jedna stvar je da Telegram suštinski ne dozvoljava bilo kakvu prstu pornografije. Znači, to je njima na sajtu to piše. Kako od grupe postoje, nemamo pojma. Uh, I ono što je tu zanimljivo jeste da ovo, ove grupe, na primjer, ima ta jedna grupa koja je ukraš, ugašena, zove se Domaće dame. Ona je imala 40 i nešto hiljada članova. Tamo admini insistiraju na domaćem sadržaju. I to je ono što je meni bilo zanimljivo. Oni, oni zovu to Domaće dame i oni obezbeđuju svojim korisnicima, takozvanim, pristup snimcima žena iz Srbije. Znači, to je potrebno da se čuje, da, to, da se vidi da je to devojka iz Srbije, da se čuje ako je snimak da ona priča nešto na srpskom, da uzdiše ili šta god oni žele da vide i žele da znaju da je to devojka iz Srbije. Oni čak pišu, admini pišu komentara kojima kažu nemojte da nam delite te snimke sa Pornhuba, na primer, strankinja, oće, ovde su samo domaće ribe, da tako kažem. I to je onda taj next level u kome oni zapravo konstantno imaju taj predatorski moment u kome oni traže taj sadržaj. Znači, stoje sad neki ljudi koji su članovi tih grupa mesecima, možda čak i godinama i oni sad već znaju šta je već nešto objavljeno. Oni žele nešto novo. I oni stalno traže nešto novo. Imate poruke o kojima kažu um, ko želi razmenu samo domaće ribe, ništa OnlyFans, ništa PornHub i ništa što je već objavljeno. Znači, oni traže nov sadržaj. Pomenula si razmenu šta, i koje, kakve terminologije koje oni tamo koriste. Šta znači ta razmena? Da, to je, to je sad kao opet sam ušla u taj njihov svet kako oni razmenju, šta oni zapravo rade. Ti imaš likove koji na primjer napišu razmena Aleksinac, razmena Kruševac. Ima neka nema um, neko za razmenu Novi Sad, Beograd, Voždovac, šta god. Suštinski šta to znači jeste da oni imaju, da oni ili nude snimke devojaka iz tog nekog grada ili mesta ili traže kao ta konkretno mesto. I to je ta razmena, uh, jer žele, na primjer, da razmenjuju u prijatnim porukama. I sad to, na primjer, ta jedan, jedna osoba koja, na primjer, ima snimke neke devojke iz Kragujevaca, na primjer, on kaže, hoće neko razmena Kragujevac. I sad se njemu, ko zna koliko ljudi javi, i on ima šalje te snimke. I to je, na primjer, jedan od načina koji oni uh, dele te. A nekad je, na primjer, pošalju jedan snimak i pokažu, evo imam ovo, ima od ove imam još XY, ko hoće, neka mi se javi privatnu DM. I to je bukvalno razrađen sistem, znači to je jedno tržište razmenjivanja snimaka koje je bukvalno, je toliko razrađeno da sam ja bila u početku malo u šoku koliko su oni, ja nisam znala šta znači na početku te poruke, ja sam bila znači šta, ovo, šta je sada ovo kao, kakva razmena, ko kome šta tu radi, šta se tu dešava, to je, ne znam, baš mi je onako bilo čudno da, da razumem šta oni hoće i onda na kraju ti shvatiš šta to zapravo znači. A na jednoj grupi je osvano broj jedne devojke, pa se on, admin dal grupe, se javio toj devojci na Viber i napisao e, ovde je neko okačio tvoj broj, kao, molim te, vidi. Tako znam, je. tako taj, Ta, ta osoba, postoji taj neki neka osoba, ja ne znam ko je to i dalje nisam saznala, um, neki kao Robin Hood, na primer. To je osoba koja navodno je muškarac, ja sam ne znam da je muško, koja ide u naokolo i javlja devojkama kada vidi da su se objavile privatne slike, snimci, kontakt, šta god, ako se šeruju njihovi Instagram profili, javlja im da ih upozori. Što je meni onako potpuno neki zanimljiv moment, ako je to muškarac i ako je to neka osoba koja svoje slobodno vreme potroši tako da će da upozorava devojke da ih neko potencijalno će da izlopotreblja, meni je to potpuno divno. Ne znam ko je to, ali ta osoba shvata problem. Ovo je bila Anđela Milivojević, ona će nastaviti da prati ovu tešku društvenu problematiku, a vi nastavite da na nas slušate petkom na YouTube kanalu i streaming platformama. Pozdrav! Bir priča